Ovoga jutra sa nama ministarka za brigu porodici i demografiji, gospođa Milica Đurđević-Samodkovski. Ministarka, dobro jutro. Dobro jutro. Bolje vas našli. Evo, juče je bio Andreja Mađić gost, pa je uplašen što je sve manje Crnogoraca. Mi smo uplašeni što je sve manje Srba. Vodimo švedske planetarne bitke i često ne razmišljamo da to sve ništa ne vredi kad nas ne bude. I ti vodiš vrlo konkretno prvo kao majka dva sina, drugo kao ministarka i često ljudi ne razumeju tačno šta govoriš. Da, pa evo prvo da prokomentarišemo ove rezultate popisa kad smo već pomenuli prijatelja našeg brata Andriju Mandića. Srpski identitet je na prvom mestu. Dakle, većina građana se izjasnila da govori srpskim jezikom u Crnoj Gori i mislim da je to... Da, veruju pravoslavnu crkvu. Tako je. Tako je, tako da zato i kažem srpski identitet, jer crkva i jezik jesu odrednice identitetska pitanja i bez obzira na decenije i političkog progona i diskriminacije srpskog naroda u Crnoj Gori, ovi rezultati popisa su pokazali da je naš narod kadar da opstane u svim tim nemogućim uslovima. Mada, evo, vidjeli smo, to je saopšteno juče, prekinuta utakmica Budućnost, Crvena zvezda, haos, mržnja prema Srbima. To ništa ne garantuje. Pa sigurno da nisu zadovoljni tim rezultatima popisa oni koji pokušavaju da eliminišu srpski faktor iz Crne Gore i da jednostavno izvrše reviziju istorije do te mere kao da smo mi tamo bili okupatori, malte ne, i često se takve poruke i samog Beograda od strane pojedinaca šalju. Čak i ovde napadaju srpske političare u Crnoj Gori da su se obrukali, da se očekivalo se da Srba bude više od Crnogoraca, da srpski jezik govori više od 50%. Ko je to kome obećavao? Niko nikom nije obećavao. I ovo je velika pobjeda što je ostvareno u vremenu apsolutne mržnje i diskreditacije Srba. Pa kako ne? Mi smo imali 28% na prethodnom popisu Srba, a sada 33,9, znači 34%. posto, eto tako da zaokružimo ka većoj cifri. Evo, juče je Andrej Mandić rekao da je Milo Đukanović praktično dao državljanstvo i građanima Bosne i Hercegovine, Albanije, Kosova, da bi ono što mu nedostaje, jedno 100.000 ljudi je tako upisano. A ne znam da li ste primetili da ima i 2% Rusa na ovom popisu. Dobro, Rusi su ostali, oni koji su došli. Ostali su, da, pa povećao se broj stanovnika. Nije, ovdje ispada da je 20% muslimana, što malo deluje. Jedan deo njih se na prethodnom popisu izjasnili su kao muslimani, sada su se izjasnili kao Bošnjaci. Tako da i to treba uzeti u obzir. U svakom slučaju, te brojke su za nas značajne i obavezuju nas. Dakle, mi to ne treba samo da konstatujemo, mi to treba da uvažimo kao činjenicu, kao političku činjenicu, jer Srbija ima i ustavnu obavezu da brine o Srbima van matice. I mi treba da vodimo računa i o njihovim političkim pravima i o identitetu našeg naroda, o uključenju i u političke procese, o kulturi, o zaostavštini, onome što oni jesu i ko su. I Srbi u Crnoj Gori su autohtoni na tim prostorima i to treba uvek da imamo u vidu. Dakle, oni nisu doseljeni na te prostore naknadno, niti su oni rezultat nekih migracija. Dakle, oni su tu od vajkada i bez obzira koliko god neko pokušavao to da ignoriše i da pravi neke nove konstrukte, da menja njihov identitet, oni su odlučili da budu ono što su bili njihovi dedovi. Dakle, u Crnoj Gori 32-33% Srba. Da, 34-33,9. Kad u Beogradu i Srbiji živi 5 miliona Crnogoraca. Kako je to moguće, ta matematika? Pritom oni imaju, to javnost i to treba da ima u vidu. Dakle, Crna Gora zabranjuje dvostruko državljanstvo. Znači, može da se uzme dvostruko sa Hrvatskom. Može sa Bosnom i Hercegovinom, sa Albanijom. Ali sa Srbijom? Sa Srbijom ne. Zato što im tako nešto ne odgovara, upravo zbog onih koji žive na relaciji Crna Gora-Srbija, pa mogu tamo da... Poput moje supruge koja je rođena na Cetinju,
i otac i majka Crnogorci, ona nema crnogorsko državljanstvo. Dakle, vi možete onda, ukoliko oni budu dozvolili dvostruko državljanstvo, vi možete u perspektivi... Da, dobro, ali ima zanimanje. Po osnovu braće zajednice. Ima crnogorski zet. To ima zanimanje. Tako da bi dobro bilo na nekom narodnom popisu da se ima i Marić da se izjasni. Zetman, još samo i Marić. Da nas malo pojača dole. Da, da. Milice, svi govore, počinje BRICS, ali evo vidimo počinje i trilateralni sastanak gde su predsednik Vučić, Fico i Orban, znači zemlje koje su pred straža prema ukrajinskom frontu, koje su neposlušne. A da, to je jedno postalo suverenističko trojstvo u Evropi. To je neki mali BRICS, evropski BRICS. Tako je. Pa to je zaista horizontalno povezivanje država. Dakle, ne vertikalno gde postoji neki komandant i podređeni, nego horizontalno umrežavanje država koje prepoznaju da je neophodno da sarađuju da bi mogle da pruže odgovor na određene pritiske. Zajedno pred velikim silama, i na istoku i na zapadu. I to je zaista dragoceno, zato što Srbija je konkurentna i na evropskom kontinentu, povezujući se sa Mađarskom i sa Slovačkom, ali ja bih zaista želela da mi naglasimo činjenicu da smo mi prvi put dobili zvaničan poziv da prisustvujemo zasedanju BRICS-a. I mislim da je to pokazatelj da su te države, bez obzira što sada su mnoge zemlje koje će sedeti za tim stolom, vrlo značajne, vrlo prosperitetne, sa najbrže rastućim ekonomijama poput Etiopije, sa zemljama koje imaju značajne pozicije u svetu, i Srbija kao evropska država dobija poziv da bude za tim stolom. I to je stvarno nešto što moramo da shvatimo kao dobar signal, i mi treba da razumemo da savremeni svet je svet u kome postoji više različitih političkih centara. Mi smo svi ovde govorili o tome, svet se menja, to će se desiti za godinu, dve, tri, pet, a nismo shvatali da se to zapravo dešava baš u onom trenutku u kojem mi o tome govorimo. I svet se zaista promenio. Dakle, ne možemo mi tu sad očekivati neke apokaliptične promene, nego treba da uočimo činjenicu da je BRICS danas po BDP-u, po ekonomskoj snazi, iznad G7, iznad zapada, da. Dakle, to je već glatno se pomerilo, težište se pomerilo. Srbija šalje 4 ministara i to je poruka naša. Mi imamo, naravno, našu vojnu neutralnost i prisustvo tokom zasedanja u BRICS-u to ne narušava, jer BRICS nije odbrambeni savez, to je jedna vrsta političko-ekonomskog saveza. I jako je značajno da građani razumeju razliku između onoga što je koncept Evropske unije i onoga što je koncept BRICS-a. Dakle, članstvo u Evropskoj uniji podrazumeva da vi sledite bespogovorno spoljnu politiku Evropske unije, i onog časa kada postanete članica, ali i tokom pregovora, vama se nalaže da vi, onako kako Evropska unija vodi spoljnu politiku, da i vi tako vodite. A BRICS ne isključuje mogućnost da vi budete i sa njima, ali i u nekim drugim političkim i međunarodnim organizacijama. I to je jako dobro za Srbiju, jer time se učvršćuje naša pozicija vojne neutralnosti. I BRICS, recimo, vrlo otvoreno kaže, mi nemamo problem s tim da države članice ili države posmatrači sede na dve stolice, ako je to u njihovom interesu. Dakle, u središtu spoljne politike svake zemlje treba da bude njen interes. I to je ono što je za Srbiju najvažnije. Pa to je ono što često se i bunimo, i kada govorimo da li Srbija sedi na dve stolice, kada govorimo o istoku i zapadu, kada govorimo, a upravo je poenta da se gleda isključivo srpski interes. Da se sedi na srpskoj stolici, to je suština. Ali da se koriste poznanstva, mogućnosti, saradnje sa svima. Evo, ljudi često ne razumaju predsjednika Vučića. On je rekao da čak i njegovi prijatelji ga pritiskaju da za dobro Srbije se opredeli, ili za Ameriku, ili za Evropu, ili za Rusiju i Kinu. Da li je to za dobro Srbije? A on pokušava i dalje da u toj neutralnosti nađe snagu Srbije. Pa to vam je kao u onom filmu Tri karte za Hollywood, gde u jednom malom mestu postoje grupe ljudi koje su se opredelile i misle da njihova odluka utiče na globalne procese. Pa su jedni za Amerikance, drugi su za Sovjete, treći su za monarhiju, četvrti su protiv svih ostalih, peti su za tadašnju vlast i KPJ, i onda oni vode sukobe između sebe. A zapravo... Vode svetske ratove u malom. Vode svetske ratove, tako je, u malom, i do potpunog istrebljenja konačnog.
i pokušavaju jedni drugima to da nametnu, ne shvatajući koliko je to bizarno. I Srbija ne sme da postane takav primer. Zato što mi, naša prvo, kako mi određujemo našu spoljnu politiku i na osnovu istorije, i na osnovu geostrateške pozicije, i na osnovu ekonomije, i kada vi sve te parametre stavite na sto, vi shvatite da vi ne možete da se opredeljujete po liniji istog-zapad, nego vaš kurs treba da bude isključivo srpski interes. I naravno da je istorija pokazala da je srpski interes najčešće bio, da kažem, podudaran više sa istokom nego sa zapadom. Ali to opet ne sme, to nije aksiom. Znači, to jeste istorijsko iskustvo, ali nije aksiom. I Srbija u ovakvim okolnostima, vrlo složena geopolitička situacija. Ako me pitate lično, ja sam neko ko je od detinjstva čitao rusku književnost. U mojoj kući, pored slavske ikone, se nalazi slika cara Nikolaja kao vladara koji je ušao u rat zbog Srbije i koji je žrtvovao ne samo svoju karijeru vladarsku, svoju zemlju, svoj život je na kraju krajeva žrtvovao. I ja sam odrasla okružena tim simbolima i meni je Rusija na srcu. Ruski narod mi je na srcu. Mi smo mnogo toga prošli zajedno. Mi smo se borili zajedno. Evo, obeležili smo 20. oktobra 80 godina od oslobođenja Beograda i koliko god neko to doživljavao kao pobedu određene ideologije, ipak da sumiramo, svi ti ljudi koji su se borili, borili su se za slobodu svojih naroda i svoje otačbine, jer desetine miliona ljudi je stradalo u Drugom svetskom ratu i ta pobeda je ipak označila kraj tog krvoprolića. I ti ljudi nisu išli u rat zbog određene ideologije i zbog nekih crvenih zastava, nego zato što su želeli da proteraju okupatorsku čizmu koju nisu želeli da ljube. Ni Srbi, ni Rusi. I nema dileme da Rusija jeste naš istorijski saveznik i da je dragoceno što Rusija pruža Srbiji podršku i po pitanju Kosova i Metohije i kada je bilo ovo sramotno nametanje rezolucije o Srebrenici. Ja sam boravila u Rusiji kada je bilo glasanje i za članstvo lažne države Kosovo u UNESCO. I znam da je i Ruska federacija, odnosno njena diplomatija, tada uložila značajne napore da i određene zemlje koje su muslimanske ne glasaju za članstvo lažne države Kosovo u UNESCO. I mi smo tada odbranili svoju kulturnu zaostavštinu na Kosovo i Metohiji, jer ne možemo da zamislimo šta bi se desilo da je lažna država postala članica UNESCO. Dakle, oni bi praktično uzurpirali vrlo legalno i legitimno naše svetinje na Kosovo i Metohiji i svi znamo da bi one danas verovatno bila neke političke škole Aljbina Kurtija, a ne Dečani, Gračanica ili Pećka Patrijaršija. Zato govorimo o ovome jer treba uvek da budemo zahvalni Rusiji na toj principijelnoj podršci, ali isto tako je važno i mislim da je dobro i što je predsjednik obavio razgovor sa predsjednikom Rusije, jer je podvučeno da Rusija ima razumevanje za našu specifičnu poziciju. I Rusija treba da razume da je Srbija, pored činjenice da je zvanično na evropskom putu, da je Srbija zemlja koja mora da komunicira i sa tim delom sveta. Iako se nama to naravno ne dopada tretman koji mi tamo uživamo, naša pozicija je takva da mi to treba da činimo za naše dobro. Naravno, vodeći računa da tu ne stradaju naši interesi. I mislim da je jako važno kada imate prijatelje, ali je važno i kada imate braću. A braća treba da vas razumeju i kada vam je teško, i kada neke stvari ne možete da učinite, i mislim da... I predsjedniku Putinu je apsolutno jasno u kojoj situaciji se Srbija nalazi. Ovdje su ljudi likovali, eto, zbog energetskog sporazuma s Amerikancima, Rusi će nam zavrnuti slavine, neće nam dati gas, naplaćivaće kamate, ne znam šta, sve nije najavljeno, kao da se priželjkivalo da Srbija bude u nemilosti Rusa. Evo vidimo, i dok je Bojan bio tu, čitamo naslovne strane, evo, list Nova, opozicioni list, mi ih to reklamiramo, iako narod nas ne sluša i neće da čita. Vučić bira provociranje Zapada ili zaoštravanje odnosa sa Moskvom.
očigledno da bi oni voleli jedno i drugo i da Vučić provocira Zapad i da uđe u sukobe s Moskvom. Da, pa vidite, interesantno je da oni često kritikuju vlast da je nedovoljno servilna prema Evropi, odnosno da je neiskrena na evropskom putu, a onda dan kasnije kaže kako vlast ipak ide ka Zapadu, a okreće leđa Rusiji. Tu više nema nikakvog principa, samo je važno da se nešto napadne i da se kritikuje, da se javnost uznemiri i da se stvori konfuzija. Oni bi zapravo voljeli da nas nateraju... Oni hoće političku nestabilnost. Hoće političku nestabilnost svakako. Evo, mi smo skoro govorili o tom investicionom rejtingu i govorili smo koliko je to važno za Srbiju i najavljeno je da će još određene agencije dati investicioni rejting za Srbiju i to je dobro. To znači smanjenje kamata, lakše dobijanje kredita. Da, ja sam o tome govorila na plastičan način. To je kao kada vi hoćete da odete negde u neki restoran ili u neki hotel ili u neki smeštaj ili na neku destinaciju ili da kupite neki proizvod. I vi pročitate prvo da li je neko ostavio komentar o svemu tome, kako se izjasnio, šta misli o tome, kako ga je ocenio. I ukoliko vidite da tu nema komentara, da nema ocene, vi ćete biti rezervisani i reći ćete, pa zašto bih ja to kupio ako nemam da pitam nekog korisnika o njegovim iskustvima. Hoćemo preporuke. Hoćemo preporuku. Ovo je preporuka. Znači, preporuka je možete investirati u Srbiju. Zašto oni idu na političku nestabilnost? Da bi sve to urušili. Dakle, da bi onda bilo koji i investitor i država koja treba s nama da komunicira. Da se više puta zavisno i premijen za investiranje. A evo ja da vratim i na teren svog resora. Oni pokušavaju da stvore sliku da je u Srbiji sve loše. I nikada ne polaze... Da je zemlja iz koje se beži. Tako je, pa onda poslednji koji ode nek ugasi svetlo. To su sve te floskule koje imaju za cilj da stvore utisak u čoveka da jedino pametno što treba da uradi jeste da ode odavde. Bez obzira na to što oni uopšte ne govore o tome kako se recimo živi. Ja sam pratila sad šta oni rade. Oni svakog dana puštaju tekstove u kojima ističu kako se u Srbiji rodilo najmanje beba, kako ovde ljudi umiru, kako pada natalitet. Kako je to sve posledica lošeg sistema, a neće da kažu koliko se dece rodilo u Nemačkoj. Neće da kažu koliko se dece rodilo u Francuskoj, koliko se dece rodilo u Italiji. To su podaci koje oni uopšte ne stavljaju u komparativnu analizu kada govore o natalitetu u Srbiji. Kada se govori o trendovima i govori se o vremenu u kojem živimo. Govori se o vremenu u kojem živimo. Znači, oni pokušavaju da svaku negativnu stvar predstavi isključivo kao posledicu lošeg sistema. Srbije. Lošeg sistema Srbije, tako je. I šta je cilj? Da se stvori utisak da odavde treba bežati i da potencijalno naši ljudi u dijaspori, ja znam to kada komuniciram s njima i oni kada čitaju ove novine koje ste vi pomenuli ili neke portale sličnog sadržaja, oni zovu i pitaju i kažu ljudi da li vi živite u getu. U ovim novinama naša televizija ne postoji. U televizijskom programu ne postoji, mi smo ukinuti. Ja ne znam što to listate i čitate, lepo sam vam rekla, dok nema nas u programu, mi ne postojimo. Ali ne mogu da ne prokomentarišem jedan, da kažem, klip koji se vrti po društvenim mrežama, koji je negde poprilično zabrinjavajući, bez obzira kada govorimo o politici, da kažemo hajde budemo ljudi. U pokušaju blokade i protesta zbog litijuma širom Srbije, gde se to dešava, gde se nalazi, jedan bračni par sa bebom koja je pozadi u kolima, koja plače. Sada novinari intervjuju i kažu, evo, šta vi mislite o ovim blokadama? Ljudi kažu, ali ovo je zaista sramno, pogledajte, njih 40-oro je nama blokiralo ulicu, nama dete vrišti, mi ne možemo da prođemo, stojimo ovde sat vremena, stvarno, ovo je sramno. Zašto mi normalni građani ne možemo živimo normalno? Idite, kaže, ispred vlade, idite negde, protestujte, oni kažu, to je bio klip, komentari svi do jednog. SNS botovi, kako ih nije sramota da glume ovako loše? Oni su napravili sliku. Mislim, sad govorimo zaista o one politici koja zaista ne sme da izgleda tako, da je taj bračni par izrežiran, da je beba od 5 meseci naučena da odglumi, da vrišti, da plače u tim kolima, samo da se ne bi govorilo o litijumu. Mi sada govorimo o porodici, o jačanju porodice, to je vaš resor, i govorimo o podršci svim mladim ljudima koji se opredele za najtežu zapravo ulogu u životu, biti roditelj u bilo kojoj zemlji, bilo kojoj državi. A mi dolazimo u situaciju da se to toliko stavlja u politički kontekst i na kraju sramno da kažu ovo je sve izrežirano, evo da bi pokazali i umanjili veličinu našeg protesta. Pa, prvo, ja sam neko ko smatra da blokade puteva nisu legitiman vid političke borbe. Mislim da je to neodgovorno.
kada vi blokirate tako važne saobraćajnice zbog svojih bilo kojih političkih stavova, dakle, to mora da bude nešto što je poslednje. U to se ide kada je država ugrožena u potpunosti, kada imate vlast koja je izgubila na izborima, ali ne želi da ode sa vlasti. Znači, to je nešto što se preduzima tek na kraju kada se iscrpe sve demokratske procedure i mehanizme. Taj šablon iz škole Srđe Popovića, od Poraša, Kambasa i svih ostalih koji su prošli te obuke kako vršiti diverziju u određenoj zemlji, nama je svima ovde poznat. I mi znamo kako se to radi. Oni žele da sa 30 ljudi blokiraju ulicu da bi na taj način pokazali da je sistem slab. I da kažu, evo, mi smo u stanju da blokiramo put i da ne može saobraćaj da funkcioniše, a šalje se poruka da samim tim ni država ne može da funkcioniše. Kada bi hipotetički neko od organa javnog reda i mira došao i uklonio tu blokadu, oni bi rekli da je to politička represija. Ali evo, Milice, mi imamo profesionalne demonstrante. Evo je Kokanović, on protestuje protiv litijuma, on protestuje protiv cene mleka, on protestuje protiv onog Vidikovca na Kablaru. Onda onaj sa Šajkačom isto profesionalno za bilo šta protestuje. I sad oni se protestuju kao savest. I onda kažu, mi seljaci smo pobunili narod protiv Vučića. Ne mogu da mu pomognu ni Bajden, ni Trump, ni Putin. Eto, nas dva seljaka ćemo da ga oborimo. To je jedna demagogija. Pa, da, i zloupotreba i nekih nacionalnih motiva i često i istorije gde se sve to upoređuje sa borbom u Cerskoj bici, u Kolubarskoj i ima marš na Drinu. Znači ima tih simbola koji se danas zloupotrebljavaju od strane onih koji su tamo sačekivali Violu von Kramon. Kao ona je, ona će uradi nešto dobro za Srbiju, a Vučić neće. Ali zbog tih profesionalnih demonstranata ili politikanata, kako god da ih nazovemo, nekad se zaista i stvarni problemi građana ne čuju, zato što oni prosto njih stave... Pa mi ne možemo ni o čemu da pričamo. Pa oni doslovno nama ne daju da bilo koju temu drugu kandidujemo. Evo, ja vidim sad naslov, vi ste listali novine. Kaže, ide rekonstrukcija vlade, određeni ministri će biti smenjeni zbog Rio Tinta. To je notorna laž. A da, zato što ne podržavate, mislim, vi u smislu ministara, pojedini ministri ne podržavaju dovoljno Rio Tinto, pa će zbog toga... Ne, borbu protiv Rio Tinta. Da su... Pa da, ne podržavaju borbu protiv... Znači, ovde ispada da neko hoće da pošalje poruku da Rio Tinto je taj koji kadrira u vladi Republike Srbije. Da Rio Tinto upravlja državom Srbijom. Dakle, neko to namerno radi. Mi kao ministri u vladi Republike Srbije uopšte o tome se nismo izjašnjavali. Mi smo se izjasnili isključivo da se sve čini za opšte dobro naše zemlje. I više puta je saopšteno da ovde bilo ko od nas ni na čemu ne insistira, niti bilo šta propagira. Da postoji struka, da postoje standardi za očuvanje životne okoline, da postoje ekološki standardi, da postoji ekonomski standardi. Dakle, mi ne želimo da razdvojimo ekologiju od ekonomije, niti ekonomiju od ekologije. To su dva principa koje moraju biti uvažena, ne kada govorimo o Rio Tintu, kada govorimo o bilo kom projektu. I mislim da je to jedan zdravorazumski stav. Ja mogu da ne verujem u potpunosti Rio Tintu, ali verujem našim ekspertima i verujem našoj struci koja će da to... Pa evo, ja ću samo da kažem svima njima koji su bili onog dana kada je predsednik bio u Loznici, koji su došli da podvrgnu kritici projekat Rio Tinto. Predsednik države je izneo više zamerki na Rio Tinto nego sama opozicija. Znači, samo je problem u tome što se... Ne, oni napadaju Rio Tinto. Ali on je... Ima je tema Vučić, ne Rio Tinto. Pa naravno, oni su to i rekli. Kad bi Rio Tinto hteo da im pomogne protiv Vučića... Ima je krivo što oni ne mogu da dovedu Rio Tinto. Svaki neprijed. Odnosno što oni ne mogu da doveli. Oni su ga doveli, ali što ne bi oni... Oni kažu, ova... Ja sam slušala pažljivo šta je rekao Zdravko Ponoš. Kaže, ova vlast ne može da sprovede to. Ali, otprilike, ima koja može. Dakle, oni su neiskreni borci protiv toga. I oni traže privremeno zaustavljanje projekta Rio Tinto, dok ne dođu oni, pa da oni naprave posao sa Rio. Ja samo odgovorno mogu da tvrdim. I kao pojedinac, član vlade i u ime vlade Republike Srbije, mi smo ovde da se borimo za našu zemlju i da radimo stvari koje su dobre za ljude. I niko od nas nema nameru iz ove zemlje da ode. I niko od nas želi da naše reke, naše planine
budu urušene, da naša životna okolina bude ugrožena, da mi nemamo pijaću vodu. Pa molim vas, pa i moja deca treba da piju vodu, i moja deca treba da imaju reke, i moja deca žele da imaju šume, žele da imaju stanište onako kako treba i kako zaslužuje čovek u 21. veku. Pa niko od nas sigurno ne želi da izvrši destrukciju nad sopstvenom zemljom. To nije tema i nikada neće biti tema. I to odbacujem sa rezignacijom. Znači, tu nema nikakve dileme oko toga da je Rio Tinto taj koji kadrira u vladi Republike Srbije. Vlada Republike Srbije je sastavljena na osnovu izbornih rezultata, na osnovu odluke mandatara, na osnovu procene predsednika Republike. Ja mislim da je to svima jasno i to je apsolutno legitimno i legalno u demokratskim zemljama. Ministarka, vama se najlepše zahvaljujemo i negde smo, evo, pred kraj otvorili upravo novu temu, da li ćemo videti vazduh koji dišemo. Naša naredna gošća biće ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović. Imamo kratku pauzu, pa evo, nastavljamo da kažemo ovde gde smo stali. Zahvaljujemo se.